Ova riba koja se ponudila da ide tamo, kažem riba, zato što ovaj, morate da izguglate da vidite kako izgleda. Ja sam naravno odmah izguglao da vidim ko je kao... Kažem da je Rade Bogdanović. Lupiću sada, Saša Sredanović, recimo da je tako nešto, ima i prezime. Dobro. Ne izgleda kao psiholog, moram to da kažem. Nego? Pa čekaj, ali time ona misliš da je manje stručna? Ne. Ona je verovatno dobar psiholog. Ali je jako zajebano, zato što izgleda tako kao što izgleda. Kako izgleda, ne znam. Dobra je riba, ali ne samo da je dobra riba. I Maša je dobra riba, zaskočili. Pa kao psiholog je. Vidiš nekako kao ume da se obuče kao psiholog. Čekaj, da vidimo kako se Viktor vadi sada. Da. Ne, kada izguglate, vidjet ćete. Misliš da futbaleri ne bi mogli da gledaju kao psihologa, da bi odlepili na njom? Ili bi baš mogli da gledaju kao pa, psihologa. Znači, to je trik. Trik sada razaznati. Postoji samo jedan način da saznamo. A svi znamo kako bi Vlahović gledao? Da. Zašu. E pa to ti kažem, da li bi bilo previše... Znamo šta bi bilo sutra. Misliš kao, niko je ne bi slušao ozbiljno. Da. Ili bi je baš slušali ozbiljno. Ne mogu da se odlučim između ta dva. Mm-hmm. Futbaleri možda baš samo takvu ribu bi slušali. Ili bi je ne bi uopšte slušali. Aha, kao motiviše ih svojim izgledom da je uopšte slušaju to. Da, ali to je kontraproduktivno, jer definitivno ne bi slušali šta priča. Samo bi glumili da je slušali. Ili bi baš slušali. Ne znam. There is one way to find out, Viktore.